Dobroveče, dragi gledalci. Večeras na vaše iznenađenje imat ćete priliku da vidite devojku koju pratite već nekoliko godina aktivno na svim društvenim mrežama. Ona je bukvalno kraljica svih platformi zato što u jednom trenutku, i dalje to traje, postala, znači, ne možeš da je zaobiđeš na internetu. Svi klipovi su viralni, sve pesme su jake, na veseljima, na svadbama, u klubovima, sve puni do vrha. Večera sa nama Tijana Milentijević. Tijana, dobroveče. Ćao, Reki. Kako si, jesi dobro? Super, malo umorno, radim baš onako punom parom. Ja sam mislila kad prođe sezona ova letnja da će to malo da se smiri, međutim to kod mene nije tako baš. Kao što si rekao, sve je viralno, sve je u nekom hajpu, tako da kod mene konstantno traje puno posla i umorna sam, ali nekako postižem sve. I treba da bude tako, s obzirom da stvarno zaslužuješ negde, kada pogledaš sve na internetu, ti uvek izlaziš. I nekako si uvek u vrhu. Čak i sama sebi, ono, kad listam TikTok konstantno. Kao sam dosadna. Ali ja samo premotam ovako brzo jer ja ne volim da slušam i gledam svoje klipove, nekako se stidim, nemam pojma. Ili gledam kad sam baš sama, onda pustim kao da pogledam. Ali dobro, pazi, ti si neko ko u jednom trenutku takav uspeh si doživjela da je to bilo neverovatno. To je pesma Žena od sultana. Tako je. I to je, ja mislim, ne postoji osoba koja nije čula tu pesmu. Ma da, mislim, kad je ta pesma izašla za 24 sata, ja sam legla uveče da spavam, ujutru kad se probudila sam već bila prva u trendingu. Ništa mi nije bilo jasno šta se desilo uopšte, ali stvarno mi je drago zbog toga i mislim da je to jako teško ponoviti ikada uopšte u karijeri. Ja ću se naravno potruditi da bude makar blizu neka pesma, ali mislim da je to baš teško, to je fenomen. Dobro, znaš kako kažem, uvek bude neka pesma koja je kao lična karta. Da. I ta pesma stoji, i ta pesma je upečatljiva i nekako te prati kroz čitav život i to je nekako uglavnom baš dobar hit. A negde na početku svake emisije volim da upoznam moju publiku, moje gledalce, s obzirom da te već znaju svakako, ali bi volim nekako da prođemo kroz tvoje detinjstvo. Gde si odrasla? Koju si školu išla? Može. Ja sam odrasla u Kragujevcu, moji roditelji i brat i dalje tamo žive. Išla sam u srednju ekonomsku školu u Kragujevcu. Nakon toga sam prešla na studije u Novom Sadu, međutim, ostala mi je još jedna godina i ne znam kad ću je završiti. Nadam se da ću se nakaniti da to završim što pre moguće. A šta si upisala? Pravni fakultet. O, lepo, boga mi. Tamo zastupaš samu sebe. Znaš, uvek pevači imaju autorska prava, to je glavna borba. Pa na pravnom smeru sam bila i u srednjoj školi i onda sam upisala pravni fakultet. Stvarno bih voljela da završim to pre svega zbog sebe. Bila bih ponosna na sebe da to završim, a da ne ostane na ovome sad, bez obzira što se možda time nikad neću baviti. Dobro, lepo je ono kad popunjavaš CV i kažeš ono kad gostaš negde, završila sam pravni fakultet i uvek naglase svi državni. Znaš kao, to je jako bitno. Moram, a i mami je bitno da ima da zakači diplomu na svi. Dobro, bukvalno. Kad si bila mala, jesi pokazivala kao sklonosti ka pevanju? Jesi voljela da pevaš, maštala si da budeš pevačica? Pa jesam. Mislim, ja sam od malena uvek sam onako postavljala baku, deku, mamu i tatu da mi budu žiri. Ja tu pevam i igram i oni su mi kao žiri i ocenjuju moje pevanje. Baš od malih nogu, onako već 6-7 godina ja sam učila i pesme i pesmice i sve. Pa sa 11 godina počela da sviram gitaru i tu onako otkrila da znam stvarno ozbiljno da pevam. Pa se malo i više upustila u te vode. Nakon toga su krenula takmičenja. Ja imam talenat Zvezde Granda i tako sve do Žena od sultana. Kako je bilo to kad se prijavila za prvo takmičenje? Si imala adrenalin, tenziju, kako ću moći? Pa iskreno nisam se prijavila, mama me je prijavila. Stvarno? Da. Ja sam i za Zvezde Granda i za Ja imam talenat. Nigde se ja nisam prijavila zato što sam ja stidljiva i dalje se borim sa tom nekom svojom tremom, ali mama me tako prijavi i gura i hvala joj na tome, ne bih bila ovde da jesam, da nije bilo mame, a i tate, boga mi. Tako da sam ja došla u talenat onako kao izgubljeni slučaj. Šta ja radim ovde? Postidala sam se, ali sam zaista sve super otpevala i sve je dobro prošlo. Tako i Zvezda da je stigla iz prvog pokušaja do superfinala, što mnoge starije koleginice i kolege od mene pokušavaju godinama da dođu do superfinala i prijavljuju se iz sezona u sezonu. Ja sam to uspela iz prve, a nisam se čak ni prijavila. Da, vidiš kako je to. Kad je suđeno nešto, ne možeš izbeći. Pa suđeno je, da. Bukvalno ja znam kad pratim tako te neko muzičko takmičenje, znam da ima neko godinama se prijavljuju i godinama ništa, ne napreduje, nema pomak nikakav. A tebi je bilo suđeno da bukvalno uspeš. Prosto sam rođena pod srećnom zvezdom, to je tako. Čak sam i tekstove pesama za takmičenje
učila u autu od Kragujevca do Beograda. Da, ne spremim uopšte pesmu. Ja idem na takmičenje i naučim prvu strofu i refren, drugu strofu nemam pojma. Nego molim Boga da mi se podigne zavesa, da ne bude druga strofa, da presekam. I onda učim u kolima, budem, tata mi kaže ti nisi normalna. Ja ne znam zašto ti ideš. Ja učim usput i onda ako se slučajno desi da treba druga strofa, znam, ali bukvalno je naučim na putu do Beograda. A kad si rekla sebi, moramo sad maksimalno da se posvetim, krenula si takmičenja, jesi došla u trenutak, to je to, moram da se usmerim, stopirat ću fakultet, stopirat ću sve, sad ću samo da se bavim pevanjem? Pa to je... Jesi imala taj prelomni trenutak? Pa sad ne znam, nikad nisam razmišljala o tome kao stopirat ću školu, nego prosto kad je došla žena od sultana, ja sam znala da je, kad sam vidjela koliki sam uspjeh postigla, ja sam znala da je to definitivno moj životni pravac i da ću time da se bavim do kraja života, što se kaže, dok budu mogla da pevam. I to mogu da kažem da je žena od sultana bila taj trenutak kad sam ja definitivno znala da ću time da se bavim do kraja života. Da, to je bio vrhunac. Da neću ništa drugo. Da. Spomenula si da su ti bili najveća podrška. Ko ti još pored njih bio podrška? Meni su bukvalno svi oko mene podržavali. I drugarice, i prijatelji, i ovako šira familija, što se kaže. Ali najviše i svakodnevno i dan danas, mama i tata su ti koji me guraju, koji me posle svakog nastupa zovu, pitaju kako je bilo, kako si pevala, slušali smo klipove, ovo je dobro, ovo nije dobro, izbaci ovu pesmu, nemoj više da je pevaš, ili ne znam, ovo super pevaš, obavezno pevaj na svakom nastupu. Tako da oni meni dan danas forsiraju i savetuju i stvarno sam im na tome baš zahvalna, jer sam dosta puta čula priče od nekih koleginica da, na primjer, ih nisu podržavali roditelji u tome što rade dok nisu postale, ne znam, mega zvezde, pa onda kao, a dobro, ipak. Mene su podržavali od kad nisam bila ništa, bukvalno. Da, prepoznali su nešto što je dobro. Prepoznali su to nešto u meni, da. A vidiš i dalje te kritikuju. Znaš da kao to, ali to je dobro. Ja sam ranije uvek na kritike plakala. Naprimjer, ja sam znala po 8 sati da sedim u sobi kao mlađa i da vežbam. Imala sam svoje malo pojačalo, mikrofon i ja pevam, krenem od zabavnjaka, pa narodnjake, neke malo blaže, pa svadbarske pesme, pa otpevam ceo repertoar od 8 sati u svojoj sobi spavaćoj i onda tata dođe s posla i ja ga zovem, kaže dođi da vidiš šta sam uvežbala danas i ja krenem nešto pevam, mu kaže ne valja to ništa. I izađe napolje i ja naravno plačem, neću više nikada pevam i neću. Tako sam reagovala na kritike, međutim danas kad me nešto iskritikuje ja kažem dobro, ajde, pusti to. Kao iskuliram u tom trenutku, ali posle stvarno razmislim o tome i ispravim grešku. Negde, prvu zaradu, na šta si potrošila? Jel se sećaš prvog svog nekog nastupa, kad si tek onako krenula? Pa i prvi javni nastup, da sam, ajde da kažem, pevala na mikrofonu i svirala gitaru, to je bilo u Kragujevcu u Domu omladine. Stalno svirala si gitaru i pevala? Da, ali sam pevala stranu pesmu od Tine Turner. Tad su mi roditelji prvi put došli onako uživo da me čuju, imala sam baš tremu ovako, kikice, samo pevam i gledam u pod koliko sam se postidela, ali posle nadalje ja generalno od svoje 15. godine radim i pevam i zarađujem, tako da od tog prvog nastupa nisam ni imala zaradu, tek negde kasnije od možda 15. godine sam počela da zarađujem. Na što sam potrošila, pa pretpostavljam na neku haljincu i cipele za sledeći nastup. Da se opremiš odmah. Pa pretpostavljam, da. A dobro, realno, ali to je kod muškaraca mislim da je mnogo lakše nego kod žena. Šta muškarac, farmerice, patike i košulju sa sobom. Žena i haljine i minđuše i štikle. Ja sam malo po tom pitanju komplikovana, mnogi me kritikuju. Ja gledam da za svaki nastup obučem nešto novo. Znači, to mi je nekako u glavi mojoj. Koliko se dugo spremaš za nastup? Pa 2 sata. A dobro je. Ne, 2 sata. Već sam uvežbala i šminkanje i frizuru, to mi ide brzo, najviše mi vremena ode na to šta ću da obučem, pošto gledam da svaki put bude različito. Uvek sve pevače pitaju, to mene uvek zanima, bakšiš. To mi je nekako uvek bilo onako interesantno. Koji je najveći bakšiš koji si dobila? Pa generalno, mislim da niko ne voli da priča o tačnoj cifri i sumi i šta, ali ja uvek kažem dešava se naravno da pevamo na takvim mestima gde ljudi prosto vole da daju pare na muziku i zbog toga su nas izvali i uživaju onako, sedimo svi za stolom, oni daju para i para i para, ali mogu da kažem da je to recimo da se kupi jedan dobar automobil. Eto,
Po lepo, boga mi. Toliko. Lepo, boga mi. Jel ideš na romske svadbe? Da. Jel to stvarno bude onako kao što se prikaže na internetu? Da se peva, da se plaća, da to baš bude ludilo? Znate kako, to je malo komplikovano. Kod njih svi pevači rade na garanciju i to je određeni budžet iz kog se svi pevači plaćaju. Zapravo to nije bakšiš, nego taj novac koji se vidi na snimcima i slikama ide sav u jednu kutiju i onda se na kraju svaki pevač isplati koliko je njegova cena za taj dan. Znači, niko od nas ne uzima nikakav bakšiš. A što bude ono višak u kutiji? Pa to ide domaćinima. Stvarno? Nazad. A vidi se, ja sam sve vreme mislio kad ide ono ljubičasto, jedna, druga, peta, 50. Da, dešava se naravno vrlo često da bude viška, ali to se vraća nazad u kuću njihovu. Tako je prosto kod njih. Ti odrediš svoju cenu za koju si taj dan došao tu i to je to. Ako bude preko, oni to uzimaju za mladence, za sebe. Da. Da li smatraš Teu Teirović i Zoranu Mićanović kao konkurenciju s obzirom da su one kraljice bakšiša? Ne, pa zašto? Mislim, svako ima svoje mesto pod ovim nebom i ja smatram da meni apsolutno niko ne smeta jer ja danas ne mogu da pevam u 100 klubova ili u 100 kafana. Svako će pevati na jednom mestu za neku svoju određenu publiku i to je to. Mislim, nema razloga da mi bilo ko smeta. A jel imaš neko da ti onako sa estrade, kad treba negde da pevate, da vas bude više, da ti ne prija nečije prisustvo? Jel ti se desilo da te neko nervira? Pa nije. Iskreno nije. Ti dođeš, odradiš svoje i Ja uopšte ćao. ne gledam to tako. Ja dođem sama za sebe, znam zašto sam došla, da ispoštujem ljude koji su došli zbog mene ili domaćine koji su me zvali na veselje. Ja apsolutno ne gledam da mi neki pevač smeta, da nešto to utiče na mene, ne. Meni je naprotiv čak i drago kad vidim da sam sa dobrim pevačima koji dobro pevaju, onda kažem ja danas ću se naslušati dobre muzike. Tako da... A koliko je težak, na primjer, tvoj jedan dan? Putuješ negde avionom, trebaš da spakuješ stvari, da se organizuje sve. Kad vidim kofer, nije mi dobro. Bukvalno mi nije dobro kad vidim kofer zato što živim u njemu. Non stop putujem, preteško je. Najteži deo ovog našeg posla je definitivno putovanje. Pevanje toliko i nije. Mislim, kad radim klubove, ja pevam 2 sata i to brzo prođe. Ali sam put, avioni, presedanja, pakovanja, ne znam, to je nešto preteško i za mene i evo i za momke iz mog benda, svi smo umorni, spavamo po aerodromima, po stolicama, legnemo na rančeve, na jakne, prosto nemamo vremena kada spavamo, iz mesta u mesto idemo, a gde god se pojavim, publika očekuje od mene da budem vedra, nasmejana, da napravim dobru žurku, da dam svoj maksimum, ja to moram, nemam nekog izbora, tako da gledam da spavamo usput gde stignem, i na stolici, i u avionu, i na podu, nema veze, bitno je da se odmorim za nastup. Dobro da odmoriš, pa realno. Pa da. A viš ti ga izađeš na nastup i ono misli neko kao blago njoj je, kako ona lagana, a tvoj dan da neko... Ona spava ceo dan, sad je došla, samo se našminkala i izašla. Da. Ma kak. Da neko vidio tvoj dan, tebe na klubi, znaš ono. Ja vozim na nastup, šminkam se usput na staklu i idem da stignem na vreme. Tako da, stvarno je jako teško i naporno, ali ne žalim se. Taj sam put birala i lepo mi je. Pa dobro, na kraju uvek bude okej. Kad završiš, negdje uvek tenzija bude dok ideš, da stigneš sve na vreme, da to bude kako treba. Ono, kad završiš, koga briga, prošao je dan. Ali kad odem na odmor, na kraju svega toga, čak posle par dana nedostaje. Jedva čekam da se vratim, kad ću ponovo da pevam. Da. Kad odeš na odmor negde i kad te vide ljudi, kad te prepoznaju, jel ti traže da pevaš? Da. Šta im kažeš? Ne mogu, kažem ne mogu, pustite me. Ili ako sam ja u tom trenutku lepo raspoložena, ako sam u nekom lepom društvu, onda i ja pevam neku pesmu, nije to nikakav problem, ali uglavnom volim da se na odmoru opustim i da ne pevam ništa. Ti putuju u Indiju, tamo redko da ćeš sretiti nekog Ja gde god da sam našeg. otišla, neko me je prepoznao. Stvarno sam bila na dosta mesta. Ali uvek nađem nekog našeg. Uvek. To ono kao grupa ljudi ide onako, ti se sakrili i samo čuvaš sa ime Tijana. Samo čujem Tijanem, žena od sultana. A što M? Pa M zato što mi je Milentijević predugačko prezime. Pa kao da skratiš. Pa da ne bude samo M, jer je glupo Tijana M, M je zvučnije i onda smo ostavili kao Tijana M. Negde u medijima se uvek komentarisalo nešto vezano za tebe, da li je i dobro i ovakvo i onakvo. I negde posle burnih veza pokazalo si i novog momka, novu ljubav. Da. Otkuda si to uradila? Čudi me da nisi krila posle svega, nekako da si to pokušala da zadržiš po strani.
Pa nisam krila iz razloga što mislim da on zaslužuje da ga prikažem, eto. Iz tog razloga nisam krila, zato što me zaista ceni i poštuje i lepo nam je zajedno, sad čak i živimo zajedno, stvarno sve ide onako u nekom lepom smeru i smatram da je zaslužio da ga prikažem. Pritom mi radimo u bendu već 5 godina zajedno i mi se onako baš poznajemo. Ja znam sve o njemu, on zna sve o meni i onda smo tek nakon svega toga ušli u vezu, tako da mi se i ne svađamo, niti bilo šta. Stvarno nam je super i iz tog razloga sam mislila da stvarno zaslužuje da ga prikažem. Normalan je, kulturan dečko. Šta ako ga neko otme? Nema razloga da ga krijem. A šta ako ga neka otme? Znaš ono kad prikažeš, odmah kreće ono oči, već mu lajkuje neku sliku, znaš? Nek lajkuju. Jesi ljubomorna? Pa jesam. Iskreno, ne mogu da kažem da nisam. A on jeste, ali kaže da nije. A stani, pazi, dobro da, kao ja nisam lagan. On kaže, ja nisam nikad ljubomoran. Ja kažem, dobro, nisi važni, ali vidim ja to samo što on neće da pokaže. Jel vam teško da održavate vezu? Pa vi ste, znači, bend. I sad kad idete, tebi prilaze muškarci, ide bakšiš, dođe ovaj da te zagrli, da poruči pesmu. Kako on reaguje na to? On je navikom već 5 godina to isto gleda. Da, nije isto kao u ljubavi. Prosto zna mene, ima poverenja, zna kakva sam, zna šta ću ja da uradim, kako ću da se ponašam, kako ću da reagujem na to, da neću dozvoliti da me neko tu grljaka, da mi stavlja pare gdje stigne i slično, nego držim prosto neku distancu i uvek sam kulturna, ne dozvoljavam baš sve i svašta, tako da nema razloga, ne dajem ni povoda da bude ljubomoran. Sve je u nekim granicama normale. A dobro, je li bila neka neprijatna situacija, se dešavalo to? U klubu da je on video da... Pa za sad nije. Mislim, znaju da budu navalentni ljudi kad se napiju, ti ne znaš od njih što možeš da očekuješ. Ali ja ili pozovemo obezbeđenje, sklonite ga, ili hoće da se popnu na binu, ovako, onako, pričaju ti nešto tu na uvo, konstantno ne mogu da pevam od njih i onda ili samo im kažem da se sklone, ako neće pozovemo obezbeđenje, molim vas, pomerite čoveka i to je to. Mislim, ništa, sve se nekako mirno to reši, nema razloga. Dobro je dok može. Ali znaš kako, nekako, ljubav što više bude rasla, sve će neke stvari, znaš, drugačije ćeš da gledaš na neke stvari, drugačije tebi će možda nešto smetati, mada opet ti si istaknuta skroz, više vidi on nego ti, znaš. Pa jest. Malo je nezgodno je to skroz. Pa ja ću se truditi da držim ovako balans kao sad, što je malo ljubomore nikad nije na odmet, to prosto znači da je čoveku stalo, mora nešto da ti zasmeta, ali stvarno za sad to nije ništa strašno. Planirate porodicu da osnujete? Koliko ste dugo zajedno? Mi smo tek 7 mjeseci, ali mislim da je rano za takve neke planove što se mene tiče, zato što želim da se posvetim još karijeri i pesmama. Sad mi izlazi mini album, da kažem, radi se na pesmama, na spotovima, imam ja tu šta još da završim, pa onda bih se tek nakon toga možda posvetila i porodici. A koje su tebi idealne godine da se negde posvetiš porodici? Pa negde tamo oko 30. Kao 49-a, 50-a? Ne, negde oko 30. Tako nešto ja očekujem sad, vidjet ćemo. Pazi, rekla si da ti je bio i najbolji drugi i u bendu ste, dobro se znate. Kako je on reagovao na sve te tvoje neke teške situacije koje si imala? Je li ti bio podrška i tada? I non stop ti je podrška? Da. On mi je uvek bio najveća podrška, bukvalno uvek. I čak i kad sam grešila dosta puta u životu i u nekim vezama, on je bio taj koji mi je pričao, to nije za tebe, ne treba ti, skloni se. Nisam slušala. I drago mi je što je sad on taj kog volim i koji je u srcu i koji me poštuje i cijeni baš onako kako je trebalo možda svako da me cijeni i poštuje, ali nije. Tako da hvala mu na tome. Da, znaš kako, da možemo da upravljamo srcem, drugačije bi odluke donosili i drugačije bi sve bilo nekako. Život ti namesti neke ljude baš kad ti trebaju i možda su sve vreme neki ljudi tu, ali ih ne primećuješ, prosto eto tako, čovek ne vidiš što treba. Bio je tu uvek, ali ja sam ga gledala na neki drugi način i mislila sam da on mene gleda kao prijatelja. Nisam ga gledala kao nekoga za vezu, međutim, kako je vrijeme odmicalo, stvari su se promenile. Kad se desilo to da si primetila onako, pa vidi,
počinje ti se sviđa, Pa setiš se koliko te savjetovao. malo pre nego što smo ušli u vezu, eto, znači pre nekih 8 meseci sam ja primetila da se on meni sviđa i mogu da kažem da sam ja sam njemu dala znak, nije on meni. Stvarno? Da, on se malo pogubio. Ja sam samo mu prišla ovako kričila, izljubila ga, on se čovjek izgubio. Šta bi ovo sad? Šta me strefi? Šta me strefilo? Ali dobro, posle smo i popričali i stvarno shvatili da je to i da je zapravo i on dugo iščekivao. A to sam teo da te pitam. Pazi, znaš on će da se pravi kao ja, kao vidi otkud to. Jel ti rekao on kad je on počeo tebe da gleda na neki drugi način? Pa ja mislim da je on dosta ranije. Da, znaš kako muškarac mislim da zaljubi dok teši. Dok teši. Realno, tešite ovo. Pa ne znam, mislim da jeste. Sad to je neka moja procjena. Ali ja sam relativno malo pre nego da se smuvam. Šta te najviše privuklo kod njega? Pa osim fizičkog izgleda, to što je dobar, što je pošten, što je uvek bio tu za mene u svim dobrim i lošim situacijama, i poslovnim, i ljubavnim, i prosto je harizmatičan, je smešan, je zanimljivo mi je sa njim, zasmejava me, možemo sve da radimo zajedno, volimo iste stvari, volimo istu hranu, slično se oblačimo. Bukvalno imamo mnogo sličnosti i mnogo zajedničkih tema i za razgovor i nikad nam nije dosadno kad smo zajedno. To je lepo. Jutro smo baš pričali ovde sa koleginicama i kolegama i govorili smo muško-ženski odnosi, ljubav, šta je dobro, šta nije dobro, koliko treba ženi da pružiš pažnju, da li treba ili ne treba. I negde koleginice su rekle da je muškarac najbitnije da je duhovit i da to najviše zadržava ženu. A on je više nego duhovit. Znači on te skroz zadržava. Da. Nema odlaska. Ne sam da kažem kako ga zovem jer će mi ubiti, ali dobro. A reci, a tepaš mu nešto, a? A? Jel mu tepaš? Pa tepam mu generalno, ali kad je smiješan ja ga zovem Bine. Kako? Bine, dok Mr. Bina. Ali zato što stvarno zna da bude jako zanimljiv i duhovit. Nikome ne sme kao on, bukvalno. Da, pazi ovo, ja sam prošao 2 katastrofalne veze i stvarno mi bio sam ekranizovan i tako nekakav mi izađe na internetu, nije mi dobro, ali šta da radim, ajde to mi je nekako vučem taj vagon sa sobom, ne mogu da ga otkačim, vjerojatno nikad, sve dok ima interneta i medija. Jel postoji nešto što ćeš promeniti sad u ovom odnosu nego što si imala u prošlem? Zato što, na primjer, ja znam, učim iz nekih grešaka svoje ponašanje, šta sam dozvolio, šta nisam dozvolio, gde sam, na primjer, napravio neki propust što nisam trebao pa sam dao možda neku šansu ili nešto, pa me to koštalo u životu. Jel imaš ti nekako, si se pripremila? Pa, iskreno nisam nešto ni pretjerano razmišljala o tome. Jedino što znam da neću dozvoliti da me bilo ko ponižava i da povisi to na mene ili slično. To je jedino što neću trpeti sigurno. Eto, u tim situacijama. Da vidim da nešto mi radi iza leđa, da ispadam budala. Sve ostalo je za sad stvarno korektno i kako treba da bude. Lepo. Pazi, na šta najviše trošiš novac? Sad nekako doživjela si vrhunac, zarađuješ dobro, kupila si stan. Kupila sam stan, kola, sve što sam htjela ja sam ostvarila. Pa generalno najviše trošim na garderobu. Sad smo tu Temu paketi mi stižu konstantno. Aha, ti si taj lik. Konstantno samo naručujem. I ovako generalno. Pa garderoba, cipele, tašne, sve. Eto, žensko. Da, pazi, kupila si stan u Obrenovcu. Da. Zašto Obrenovac? Nekako bi svi rekli ono kao Beograd na vodi i tako taj neki deo. Kupila sam prvo u Beogradu stan, ali sam od njega odustala zato što je spora gradnja i ja nemam toliko vremena da čekam. A pogledala sam jedan stan u Obrenovcu koji je zaista i ogroman i predivan i na prelepoj lokaciji. Pritom je na 15-20 minuta od Novog Beograda. Ja ću za isto toliko vremena stići i tamo od tog mesta gde sam ja htjela da kupim stan do Novog Beograda. Dobro, to jeste. Tako da Obrenovac je mirniji, sve imam na manjem prostoru, da kažem, sve što mi je potrebno, a ako mi treba nešto u Beogradu, za 15 minuta sam tamo, tako da, eto, odlučila sam se za Obrenovac i tamo su mi i prijatelji i najbolja drugarica i frizer, tamo i Slađa i Šaron i Marko, moj PR. Svi su mi u Obrenovcu, tako da bolje mi je da budem tu. Pazi, ja na primjer brže stignem iz Novog Sada, kada idem, pošto uglavnom uzmem voz, lakše mi je vozom nego autom da se cimam, i spustim se ovde, bukvalno mi treba
40 minuta, na primjer sa Vračara kad dolazim na posao, kao da idem, ne znam, iz Tanzanije. I mnogo je bliže kad si dalje van Beograda nego kad si u samom Beogradu. Da. Gledaj ovo, tvoja pesma Žena od sultana, to je čisti hit. Kako si se ono kad si se probudila ujutru, kad si vidjela da skaču 1.000.000 pregleda? Sad ima koliko? 114, 114 miliona, ja mislim, ili 115. Kako sam se osjećala? Nemam pojma. Ja nisam znala šta me je snašlo. Meni svi zovu, čestitaju mi. Ja sam sela u kola, pokupila sestru svoju i vozila se po gradu i odvrnula Ženu sultana. Uživala i ti. I uživala i ja. Nisam znala šta ću da radim. Bukvalno nisam znala šta me je snašlo. To je preko noći. Bum. Odjednom sve emisije, sve snimanja, čudak, šta, kako. Ja ne znam za koliko, mislim da je za mjesec dana imala 20 miliona već. To je baš... To je ozbiljna priča, da. To ti je prva ona kao tvoja pesma? Nije. Imala sam ja i prije toga snimljenih 4-5 pesama, ali one se nisu nešto probile. Neki ljudi ih i znaju, čak nekad mi na nastupu traže neku moju staru pesmu. Ti ko vidi ovo? Ne može to. Ne znam tekst, pusti. Bukvalno. Da. Ali Žena od sultana je onako prva koja se probila. Jesi radila neki jak marketing za nju ili ona sama od sebe? Samo od sebe. Mi nismo stigli da uplatimo reklamu, ona je već prošlo. Jesi verovala u tu pesmu? Ono kad si završila u studiju, kad si izabrala tu pesmu, si rekla ovo je hit ili bit će dobro? Ja sam verovala samo u jedno, a to je u saradnju sa Šaranom. Mene on kad je pozvao na telefon, ja sam njemu rekla ja ne moram ni da čujem pesmu, ja hoću da snimim. On kaže kako bre ne moraš, to je tvoja pesma. Ja kažem ne moram, verujem ti. Jer ja znam šta je taj čovjek ima iza sebe, šta je napravio od karijere Slađa Allegro, meni se to dopada. Znam kakve hitove je napravio i smatrala sam da je sa njim uspeh zagarantovan i tako je i bilo. Ja sam samo u to verovala, a pored toga mi se pesma svidela. Meni kao meni. Ali pritom su se meni i te moje prethodne pesme pre Žene od sultana sviđale, pa nisu prošle. Tako da ja sam u ovoj priči verovala isključivo u njega i njegovu zamisao, kako on mene vidi u svemu tome. Očigledno su me tako i ljudi videli i doživeli. Jesi razmišljala neku baladu da snimiš nešto? Da. Ja jedva čekam da snimim baladu koja se sad sprema. Ne znam da li smijem da kažem sa kim snimam. Reci, molim te. Reci. Ajde. Marko. Da. Da li smijem da kažem? Pa snimam sa mojim kolegom Vanjom Lakatoš, koji je sad deo Šaran koncepta, ali balada je presavršena, ima predivan tekst, ljubavna, onako tužna, ali... I se pronalaziš u tekstu nekom, kada čitaš tekst, dođe ti da izabereš pesmu? Pa ja nekako gledam šta će publika osjetiti, gdje će se pronaći devojke, muškarci, ono koji su... Ja trenutno nisam u toj situaciji da sam tužna, pa ne može da me pogodi, ali se postavim kao da jesam ili kako će to vidjeti neko ko je ostavljen, možda tužan, kome je slomljeno srce ili tako nešto i onda kažem na ovo se režu vene. Da, ima tih pesama. Da, tako da ja jedva čekam da ta balada izađe i da je otpevam već jednom u studiju, čekam da se završi aranžman, bit će brutalna. Će biti brutalna? Brutalna, meni su suze pošle i kad je pustim ovako cijela se naježim, cijela. Koliko je moćna. A kolika ti je Šaran podrška? Kad ste se prvi put čuli i kad ste krenuli u saradnju, jesi očekivala da će to biti takva podrška, da će toliko da bude uz tebe, da ti bukvalno prepozna hit? Pa nisam, stani zapravo da te ne slažem. Obzirom da je on mene zvao, očigledno je da je on verovao u mene i da je video to nešto u meni. Nisam znala kako će se on ponašati, kolika će mi podrška biti i kakve će mi savete davati, ali kroz ove 4 godine ja sam videla da je on stvarno onako profesionalac u tome što radi i dosta puta ovako privatno kad ja objavim neki story, on mi kaže skini to, ne treba ti to, ja sam ti producent, ja znam šta ti treba da radiš, šta ne, da bi bila zanimljivija publici. Tako da stvarno mi daje savete, ja ih nekad poslušam, nekad ne, ali on kaže ne mogu se ja boriti s tobom, ako hoćeš slušaj, ako nećeš ne moraš i to je to, ali uglavnom trudi se i drago mi je da se trudi i da misli na mene i da misli na svaki korak u mojoj karijeri. Znaš kako, dok pričamo, deluješ onako krhko i ranjivo.
Jesi stvarno takva ili... Da, zaplačem za sekundu, jako sam emotivna osoba. Svašta može da me rasplače, da me pogodi. Ja se trudim da to ispravim, ali ne mogu. Prosto sam takva i to je to. Zaplačem i zbog sebe i zbog nekog drugog, ako mi je tužno nešto. U prolazu da vidim nešto, ja ću plakati. Stvarno? Da. Negdje, znaš kako, kada sam čitao sve, istraživao i nekako, stvarno su te šibali vetrovi sa svih strana i bukvalno dok dođeš do nečeg da misle da si svi kao nedodirljiva, ne može ti niko ništa, jaka si žena, hladna, odbojna, kad se spremiš, izađeš i sve. I onda sam nekako, zato sam te pitao to, jer sve što ti se dešavalo mimo ljubavi, desilo ti se to i sa bakom i sa dekom kada je bila pandemija. Koliko ti nekako sad teško kad onako uzmeš i razmišljaš kad ideš ka nekom vrhuncu, kad ti nedostaju, da im kažeš za uspeh, da ispričaš svoj dan? Da, iskreno mnogo. Baš, to mi je teška tema. Šta god da napravim u životu, meni svakako nedostaju i baka i deka i ni sa mamine ni sa tatine strane, više nemam ni jednog. Nedostaju mi da podelim te stvari s njima, da im pustim nešto kako sam otpevala, da pogledaju neku moju emisiju, da sve mi to nedostaje i znam da više nikad neće biti isto. Da više nikad ne mogu da se ispričam sa njima i onda se ponekad desi da ih sanjam i onda u snovima gledam da im ispričam, nekako kao da budem svesna. Gledam da im ispričam sve što bih htjela da im ispričam ovako na javi, izgrlim ih, izljubim i onda mi nekako bude ceo taj dan lep kad se probudim, ali znam da jednostavno više ne postoje i da... Kako si se nosila u tim trenucima? Moraš da završiš neke svoje obaveze, dan ti drugačiji, da nemaš vremena, bukvalno nemaš vremena ni da sedneš, ni da odtuguješ kako treba, ni da... A za mjesec dana si izgubila 2 omiljena bića. Da, pa ne znam. Ja i dan danas čim krene neka pesma koja mi je možda tužna ili ako vidim slučajno njihovu sliku ili nešto, ja se raspadnem živa od plakanja. Baš mi je stvarno teško i mislim da to nikada neću preboleti. Posebno što su oni bili zdravi ljudi, što to niko nije očekivao, nego jednostavno korona je došla i odnela za nedelju dana 2 života. To je baš, znaš ono, kada dolaze ti neki datumi, rođendani, praznici. Da, nekako mi se čini da bi mi bilo lakše da ih nisam odvela u bolnicu. Ne znam. Jel misliš da bi bilo drugačije? Pa mislim. Iskreno mislim. To je baš nekako, to je bio baš težak period za dosta ljudi i ja imam moja devojka je u tom trenutku izgubila oca kada je sve to krenulo i nekako baš je taj period svima nekako zadao ozbiljnu bol i samo se još dodalo na sve nekom koji im teško prolazio kroz život, kome se svašta dešavalo i onda je nekako došlo to ono baš da te zakuca. Nekako kad pogledaš sebe u gledalo, kažeš sebi koliko si ti jaka žena. Kako sam jaka, stvarno si prošla dosta toga. Da, šta sam sve izdržala i šta sam sve prošla. Ne mislim samo na te, da kažem, smrtne slučajeve, nego generalno u životu od 15. godine ja sam se borila i sama prolazila kroz dosta toga. Stvarno mi je trebalo i snage, i živaca, i strpljenja, i da razmišljam pametno u raznim situacijama, da se srećem sa raznim ljudima, da se sama borim sa svim tim stvarima. Stvarno je teško, nekad ja puknem pa počnem samo da onako plačem samo sa sobom, ne znam ni konkretno zbog čega, nego eto, bude mi teško, nekako mi se skupi sve što se godinama skupljalo tu od silnog tereta. Nije uopšte lako prolaziti kroz sve sam. A kako misliš sama? Jesi imala nekom kome si mogla da se obratiš ili si sve zadržavala u sebi? Pa ja mnogo zadržavam u sebi, to je moj problem. Pritom sam se preselila u Beograd, moji su ostali u Kragujevcu i onda ja kad god imam neki problem, nešto mi je teško, ja nikome ne pričam, nego tek onako kad to pukne da nema više gde, ja se onda požalim, eto. Ali uglavnom trpim i sve to držim u sebi, što uopšte nije dobro. A hoćeš promeniti to? Pa nadam se da hoću. Zato što ja gledam da nikoga ne opterećujem sa svojim problemima, da ne sekiram mamu, da ne sekiram tatu i onda ćutim. Ali
Ali onda kad izbije problem, onda ih nasikiriš još više nego da si, na primjer, se požalila ili tražila savjet ili da si se izjedala. Tačno. Nadam se stvarno da ću to promeniti, jer ovako je i meni teže, a posle i njima. Ali imaš sad neku osobu koju možeš sve da kažeš? Pa pričam, sa momkom pričam sve. A pored momka? Pa pored momka roditelji. Roditelji, drugarice. Drugarice su mi uglavnom tu kroz cijel život, tako da sa svakim pričam neke različite teme, ne pričam sa svima o istim stvarima, ali znam šta sa kim mogu i to je to. Šta bi Tijana M. promenila kod sebe? Šta bi promenila? Pa samo da, pošto sam ja generalno jako dobra prema svima i nekad mi neki ljudi zabodu u leđa zato što zbog moje dobrote. Promenila bi to da možda malo manje dajem sebe i da malo manje verujem ljudima i da se toliko dajem jednostavno. Dam sve i srce i dušu i onda me samo neko ovako se okrene i ode. Znaš, i onda ja se osjećam izdano i povređeno i loše što sam bila dobra prema tim ljudima. Eto. A krug ljudi neki, jel imaš puno prijatelja ili si onako probrala društvo neko? Pa nemam puno. Može stati na 2 ruke koliko ja imam prijatelja i stvarno pitaju me često da li se družim sa koleginicama, pevačicama, pevačima. Ja sam sa svima dobra, ni sa kim nisam u lošim odnosima, ali nemamo mi toliko vremena da se međusobno viđamo, da idemo na ručkove, kafe. Jedino s kim se čujem, onako da kažem, dosta često je Milica Jokić, moja koleginica, i sa njom često i radim i često se srećemo i na svirkama i stvarno mi je ovako jako draga i sličnih smo godina, tako da pašemo jedno drugoj što se tiče estrade, a ovako imam neki svoj mali krug prijatelja i to je to. A pa lepo. Negde, je li istina da ti je Zorica Brunslik prva dala vetar u leđa kada si počinjala? Jeste. Još od Zvezda ona me podržavala jer sam ja u većini slučajeva pevala njene pesme u takmičenju i stvarno mi je bila velika podrška i kasnije nakon takmičenja me je zvala da pevam u Areni i otvorila sam njen koncert u Areni i to je za mene ogroman uspeh sa 15 godina i tad sam imala stvarno ogromnu tremu, nisam znala šta me je snašlo. Nakon toga mi je došla na 18. rođendan kao iznenađenje, rekli su mi da neće moći da dođu jer snimaju, ja mislim, Zvezdice ili tako nešto, taj dan i kao ne možemo da dođemo. Njena ćerka mi je rekla doći ću ja sa 2 druga. Međutim, to je bilo, ta 2 druga su bili Zorica i Kemiš. I onda samo u jednom trenutku ja sam igrala tu na rođendanu tamo sa društvom i kaže meni kolega od mog tate, kaže evo ti je Zorica. I ja kažem, ma daj, rekao ti si se šališ sa mnom zato što mi nije došlo, sad namerno me kao zezaš. I on kaže, ma stvarno bre, Zorica Brunslik. Ja se okrećem, vidim ovako rozi se nešto tamo kod vrata, rekao, je li moguće ovo? Međutim, Kemiš je već ušao pre toga, njega niko nije video, on je povezao harmoniku, uključio i kako je ona ušla, ona je sa vrata počela da peva. I ja sam se naravno i tu rasplakala i moja mama se rasplakala, tad je bila i baka živa, tako da i ona se oduševila i mi smo taj moj 18. rođendan pogledali jedno 100 puta, ja mislim. Jesi i preplakala? I preplakala i gledala 100 puta. Sad iskreno, obzirom da dosta članova nemam, sad uopšte ni ne smijem da pustim da gledam to jer mislim da bi me to baš ubilo. Negde sam htio te pitam, koliko ti je imponovalo u tim trenucima kada si onako se tek pojavila, što su ti takve mega zvezde pružile vetar u leđa i dali su ti ogromnu podršku? Nije svako imao tu priliku da takvu poleđenu ima? Pa iskreno mnogo mi je značilo. Baš onako da dobijem malo više i samopouzdanja i da verujem u sebe, da se trudim, da vežbam, da napredujem, da se borim za to neko svoje mesto. U kakvim se sad odnosima? Sa Zoricom Brunslik? Sa Zoricom Brunslik. Pa iskreno ja njima samo čestitam praznike, uvek kad Nova godina, Božić, Uskrs, šta god, ja uvek pošaljem poruku Kemišu. Mislim da Zorica čak i nema telefon, ili ima možda samo za njene, ali nemam njoj broj telefona, tako da ja Kemišu pošaljem poruku, čestitam praznik od porodice Milentijević. Uvek svaki put
tako da čujemo se samo tada. Sa njihovom ćerkom Zlatom se čujem i preko Instagrama i čuje se ona često sa mojom mamom, tako da u super smo odnosima. A si negdje planirala duet da praviš sa Zoricom? Onako kao, jesi zamišljala sebe kao da imate neku pesmu? Pa, ja ne kažem da ja ne bih, zato što ja nju obožavam i njene pesme, ali prosto ovaj pravac kojim sam ja sad krenula, muzike, ne bi se uklopio u taj pravac Zorice Brunslik. Mislim, ne znam kakva bi to pesma trebala da bude, da bi mogla da bude super i za mene i za nju. Da sam ja nastavila tako kao što sam pevala Zvezda, onda bih mogla, zašto da ne. Ali baš žena od sultana i Zorica Brunslik, ne znam kakva bi to kombinacija bila. Ali bila bi čudna kombinacija, možda bi bilo i dobro, zato što ste dva jaka vokala. Pa možda, eto, ne znam. Ne znam šta nosi dan, šta nosi noć, vidjet ćemo. Bukvalno. Pazi, kad smo sad kod tog muzičkog pravca, kako komentarišeš sad ove nove pevače i repere, i kako se to zove, tuneri, MC-evi, ne znam, nisam Pa nemam pojma, ja ti kažem, meni je to sve zanimljivo. Meni ako je dobra pesma, ja to slušam u kolima, u kući, nemam ništa ni protiv koga, sve je to meni super. Stvarno, ne znam, svako ima neki svoj fazon. Bitno je izboriti se u moru. Da, ali pazi, da li misliš da su se spustili neki kriterijumi u muzičkoj industriji? To svakako. S obzirom da si se ti, na primjer, borila kroz razna takmičenja i idi tamo, prođi ovo i ono sad odu u studio, malo ubaci u kompjuter i... To svakako. Prestalo je da se cijeni dobro pevanje i dobar vokal. Dosta njih peva i radi na playback. To je jedina stvar koja se meni uopšte ne sviđa. Tako da... Ne znam šta bih rekla. To je nešto jedino što mi smeta, što neki pevači koji apsolutno ne daju svoj glas, već puštaju playback, možda zarađuju više od nas pevača koji dođemo i damo sebe i svoj glas 2-3 sata na nastupu. Više se ceni to što dođe neko i pusti samo pesmu i to je to i priča ua. Pa mislim, realno je tako. I onda ja kažem, pa šta ja pevam, brate mi? Zašto? Što se ja trudim? Što ja ne pustim samo da snimim jedan cijel nastup i samo ga puštam i posle otvaram usta u svakoj diskoteci i to je to. Bo baš te briga za glas kakav ti je dođeš? Šta me briga, da li sam promukla, da li sam bolesna? Nema nikakve veze. Pusti DJ i cepi. Ali to je nekako i publika. Sad, na primjer, kako to da kažem, kako ti sad, na primjer, gađaš publiku? Imaš ciljnu grupu, hoćeš da pogodiš takvu i takvu masu i hoćeš da pogodiš komplet masu, i mlađe i starije i onda, na primjer, smišljaš, doće ti tekst, ideš da daš vokal, trudiš se maksimalno i onda neko je ubacio u program, napravio pesme, publika prihvatila i to. Jel te to neko ko poljulja, da li će tvoje biti hit, da li će proći, da li će prihvatiti publika ako je sad cijelo leto izlazilo sve preko autotuna? Pa naravno, mislim, sad je baš je teško izabrati pesmu koja će proći. Meni se čini da u ovom trenutku što prostija pesma bude, bolje će proći. Da ne bude ništa komplikovano, ni komplikovan tekst, ni ništa, ni muzika, da se tu ja nešto preterano trudim da ga zakomplikujem, kao što smo Novu religiju sam snimila, moja posljednja pesma koja ništa posebno nije prošla, baš iz razloga što je pesma komplikovana, muzika kao muzika ne može da se odsvira, recimo band neki da je odsvira, komplikovan je tekst, spot je kao film, traje 10 minuta, niko nema vremena to da gleda. Mi smo tu uložili brdo truda, a ništa nismo dobili. Mislim da treba da bude što prostije, jednostavnije, to će proći. A znaš kako, ti si nekako na duge staze i ti ćeš nekako trajati. Svi ti neki koji se sad pojave sezona 2, 2 puta u Budvi, 2 puta u Herceg Novom i nema više nigde. Ostane malo po Bosni neki lokalčići gde još nisu bili i oni su završili karijeru. A ja se trudim, ja zaista želim da pevam, što se kaže, do kraja života, mislim. Da mi bar 30-40 godina traje karijera, pa da posle mogu u penziju. I zato se trudim da pokažem svoj vokal i mislim da će kad tad ponovo da dođe vreme da će se ceniti dobro pevanje, dobar vokal, dobar bend, dobar nastup, da će se malo preokrenuti situacija. Jer razmišljaš o budućnosti u smislu nekako da se namestiš na nekom poslovnom planu, mimo pevanja,
za neke te stare dane, da se obezbediš, da li nečim, da se baviš nešto sa strane, da ti ide kao privatan moja biznis? želja je generalno da imam svoj restoran. To ceo život maštam, da imam svoj restoran i sa dobrom hranom, dobrom kafom i da sedim, pijem kaficu i uživam u svom restoranu koji je pored neke vode. Eto, to je moja zamisao ceo život. Ja se nadam da ću to ostvariti i da ću pod stare dane stvarno uživati u svom restoranu. Lepo zvuči. Kako bi se zvao restoran? M. Kako bi se zvao? Sultan. Šalim se, ne znam. Nisam razmišljala kako bi se zvao, ali nije loše ime Sultan. Da, obzirom da ga ja držim. Da. Ali mora i nargila da bude, onda mora da se sedi. Pa može. I samo vrtiš svoju pesmu. Da, razmišljala sam čak i o otvaranju šiša bara i to mi je bilo zanimljivo. Ja ću odmah da dođem, ja sam ti prvi. Jel da? Da. Pa eto, ja obožavam šišu. Ja vučem na uši mi izlazi koliko vučem. Isto. Svaki dan, bukvalno. Tako da, razmišljala sam jer je to super naziv za šiša bar, posebno ako ga ja držim. Da, jeste. Ba i realno. Baš je dobro. Ali vidjet ćemo, ima vremena za sve. Znaš kako, tvoj izgled izaziva dosta komentara u javnosti i negde uvijek se spominju i estetski zahvati, korekcije itd. Je li tebi žao zbog neke estetske korekcije? Ne. Ja sebi izgledam prelepo i mislim da zaista ni o čemu nisam preterala. Ti sad kažeš da nisam. Da. Ti sad kaži, pošto ljudi na kameri vide drugačije. Pa, uglavnom kamera promeni. A uživo kad me vide, oni mi kažu pa dobro, ti stvarno izgledaš skroz okej, kao normalno. Nije kao na TV-u, kao. Lepše si uživo. Ali TV uvek dodao, ja ne znam isto meni kad kažu ja mislio sam kad te vidim na TV-u da imaš 150 kila, jeste. Ne znam zašto. Ali stvarno mislim da nisam ni o čemu preterala i dokaz mi je to da ljudi kad me stvarno vide kažu ti si mnogo lepše uživo, kao na TV-u izgledaš ovako, onako, ne znam sad već. Da, jel treniraš? Treniram, da. Kad stigneš? Pa stignem, šta da ti kažem. Ja bukvalno, ne znam, sad sam sebi odredila da moram stići definitivno trening, jer mi to mnogo znači, to mi je neki izduvni ventil i tu potrošim svu negativnu energiju i onda dođem kući i legnem da spavam. Kao beba zaspim i trudim se i kad sam najumornija odem na trening, evo pre 2 treninga sam čak počela plačem na treningu, koliko nisam mogla, ali sam ga odradila do kraja i otišla kući i legla da spavam, jer pre toga Kao pojela palačinko. 4 dana nisam spavala, radila sam i putovala iz mesta u mesto i onda sam došla na trening i toliko mi je bilo teško da mi je suza pošla sama, ali sam odradila i kad sam odradila tek sam onda shvatila koliko mi je to značilo, tako da trening ne preskačem. Evo i posle idem. Stvarno, jako je bitan trening. Negde, znaš šta me zanima? Saradnja sa Rastom. Kako došlo do toga? Ta pesma te isto pokidala. Jeste. Ona ima isto oko 30 miliona i stvarno sam zadovoljna s tom saradnjom. Pevam je na svojim nastupima. Sve je super. Publika reaguje čim krenu. Prvi tonovi odmah vriska, tako da meni je to najbitnije. Rasta je profesionalan, maksimalno fin, kulturan momak. Nisam ga tako zamišljala dok ga nisam upoznala. Mislila sam da je možda nad meni, da s njim ne može da se razgovara. Znači imaš predrasude. Da, ali nije. Zapravo je baš cool lik. Jesi za tu pesmu znala da će biti vrhunac? Pa iskreno, meni se mnogo svidela, tako da sam znala da će proći 100%. Posebno što je i Rasta tu, a on je uvek atrakcija, tako da... Da. Planiraš neke nove pesme, novi album? Da. Svi se pitaju kada će novi album? Spremam mini album, već imam 4 pesme, pokušavam da nađem bar još 1, 2. Ako mi se nešto svidi umeđu vremenu dok ove otpevam u studiju, dok snimim spotove za njih. I ne znam da li ću izbacivati sve odjednom ili ću možda jednu mesečnu pesmu postaviti na YouTube. Vidjet ćemo kako ćemo završavati spotove i snimanja, ne znam kojom će brzinom to ići, tako da od toga zavisi. Radiš svakog vikenda? Si zakazala novu godinu? Ja radim i radnim danima. Stvarno? I vikendima i non stop. Novu godinu sam zakazala, dnevna žurka, Ambar Novi Sad. Pa lepo Novi Sad. Da, uveče ekskluziv hol na Zrenjaninskom putu u Beogradu. Eto. Lepo. Negde kad uvotiš pauzu od svih tih i radni dani i vikendi, gde najviše voliš da otputuješ? Gde onako odeš, a da najviše napuniš baterije? Ja samo more. More najviše volim i nadam se da ću i ove godine tamo negde u februaru otići. Ja mislim da mi je ove godine u planu Tajland. Znači egzotika neka. Ili Karibi, još se tu nešto dvoumim.
Mada i Bali mi je super, ne znam. Pa sve je da samo odeš. Sve je lepo, ali jedno po jedno vidjet ću šta će mi se najviše svidjeti tad kad budem birala neki aranžman. Znaš šta sam teo da te pitam? Što se tiče pesme Cici i Vojaž, negde sam čuo da si to trebala ti da pevaš, da to bude tvoja pesma. Pa trebala, mislim, bila sam pozvana da dođem da otpevam demo u studiju, međutim ja nisam mogla da odem, bila sam sprečena i mislim da nije prošlo ni 2 dana, meni su javili otpevala Cica. Stvarno? Da, rekao, okej. Nije kome je rečeno, nego kome je suđeno, tako da... Da, ima i pesma, znaš kao... Pa šta da radi, možda da sam otpevala, možda bi se Vojažu recimo svidela ta moja verzija i možda bi to tako ostalo. A ovako nisam ni... A šta je, kako, naprimjer, kad je izašla pesma, kad si čula, ti bilo krivo, kao, što nisam otišla? Pa bilo mi je krivo iz razloga što mi se pesma sviđa. Stvarno mi se sviđa, ali dobro, Bože moj, doći će i neka pesma koja mene čeka, verovatno, mi nije bilo suđena ta. A šta misliš o Vojažu? Ili imaš možda neku ideju za neka druga pesma da vam bude duet? Mislim da je on super i jako mi se sviđa njegov rad i sviđa mi se sve apsolutno što radi i snima i vrlo rado bih sa njim snimila pesmu. A sa kim bi još snimila duet? Sa Nućijem. Sa Nućijem? Što se tiče tih repera. Njih dvojica su mi top. Baš top. A što se tiče ovako generalno pevača, pored toga što sad snimam sa Vanjom, s kim bih voljela da snimim duet u karijeri, pa sa Acom možda. Volim njegove pesme, mislim da bi mogla, da bi nam se vokali uklopili i da bi to mogla da bude jedna jako lepa pesma. Kao što ima, na primjer, sa Editom neke duete, tako neki fazon se meni baš sviđa. Pa što da ne? Možda još neko, ali sad ne može da mi padne na pamet. A jesi probala neki narodnjak baš onako jak? A da ti, na primjer, imaš svoj taj pravac da održiš uz neki miks sa nekim narodnjakom, to bi bilo dobro. Tvoj glas je odličan, ja se trudim da, pošto meni jako leže ti narodnjaci i dvojke i sve to, ja se trudim da snimam kavere na tu temu, na taj fazon, a moja pesma da budu nešto potpuno drugačije, pa da nekako idem u oba pravca, pa vidjet ćemo. Da, mogu i ovo, mogu i ovako. Mogu ovo, mogu i ovo, da. Ja čak pevam i stranu muziku, tako da i to ću u nekom trenutku sigurno snimiti i zabeležiti, ljudi čuju, jer tad zvučim potpuno kao neki drugi pevač. Pa dobro, eto, rekla si sa 15 godina svirala gitaru i pevala si Tinu Turner. Ja sam počela sa stranom muzikom, tako da ću sigurno napraviti par kavera, ne znam kada, gdje pevam strane pesme i mislim da ću tu preokrenuti. Baš bi voleo da čujem. To ću sve preokrenuti jer zvučim baš potpuno drugačije nego kad pevam bilo šta od ovoga što pevam. A šta misliš kako će publika da odreaguje na engleski jezik? Pa mislim da će biti super reakcija jer to je radila i Marija Šerifović, ona je snimala čak i kavere na engleskom pa onda snimi kaver, peva Vericu Šerifović, njenu majku. Tako da ja gledam tako nešto da i ja napravim sa dobrim bendom i da se to lepo odsvira i da se okači na YouTube. Što da ne, 2-3 pesme, čisto da se zna da pevam i to. Da, ovo rasturam. Onda pokažeš šta sve možeš i onda bukvalno si, onda nećeš imati nijedan dan u nedelji slobodno, šta da ti kažem, što više kavere. Neka, super, ne žalim se. Samo nek se radi. Samo nek se radi. Kako ti NM izgleda privatno? Jesi uvek sređena, skockana? Ili te onako ne interesuje, budeš kući, pustiš TV, Netflix? Pa, mislim, sređena sam minimalno, da kažem, preko nedelje kad odmaram, trudim se da se ne šminkam, da što više odmaram lice, jer ovako na nastupima, na snimanjima sam konstantno pod šminkom, tako da trudim se da nosim samo maskaru i sjaj za usne, onako da budem što više prirodna i opuštena, da se ne opterećujem toliko izgledom, a kad radim i nastupam, onda toga mi je preko glave, ide full, sve od početka. Kada si kući, da li si više onako kad imaš slobodan dan? Ti odeš u restoran ili onako kući neka večera, ti, momak, TV? Pa iskreno, kako kad. Ali u posljednje vrijeme dosta ja spremam onako uveče i onda... Voliš da kuvaš? Pa volim ono što ja volim da jedem. Ali srećom volimo da jedemo isto pa se onda uklapamo. Tako da spremam uveče, onda posle pravim kokice, naću se i Netflix je tu. To je meni onako relaksacija za mozak posle posla, posle buke i svega. Pustimo neku lepu seriju koja nam sviđa i uživamo. Znaš što su komentarisali mnogi? Što ti voziš škola, a momak sedi pored? Pa nekad
Pa ne znam. Nekad vozim ja, nekad vozi on. Kako kad? Tu uvek uvate jedan snimak i onda to ono forsiraju. Jel da? Da. Nisam to ni videla. Ima, to baš mi je izašlo danas. Pa nemam pojma. Nekad stvarno vozim ja, nekad on. Menjamo se. Nije nam to ni važno. Jel te mrzi da voziš na neki nastup ili kad ideš negdje Pa ovdje? nekad mi bude čak i lakše kad vozim, iskreno. Nego kad sedim pored. Bar imam šta da radim. Ovako mi nekad bude dosadno. Ne znam šta ću od sebe. Ono, telefon te smori. Da, i telefon me smori ili mi bude muka kad gledam previše u telefon. Tako da bolje mi je da vozim i brže mi prođe vreme. Negdje privodimo emisiju kraju. Šta planiraš? Ili imaš još nešto u planovima? To za album si ispričala? Pa ništa, osim tog albuma. Sad definitivno mi je to jedino o čemu razmišljam i šta snimam ovih dana. Nadam se da će to izaći pre Nove godine. Što se tiče mojih nastupa nadalje, sve mogu da prate na mom Instagram profilu. Ja uvek nedelju dana ranije objavim gdje ću nastupati. Tako da to je to. Za Novu godinu sam također rekla. Novi Sad. Novi Sad dnevna, posle Beograd uveče. A i Reprizu dnevno još i uvek noćno? ne znam. I dnevno i noćno. Ojoj, je li to iscrpljujuće? Pa jeste, kako nije. Ali dobro. Kada si zadnji put ti slavila Novu godinu, ono privatno? Nikad. Sa 13 godina? Pa sa 13 godina, da. Stvarno? Pa da. Tad sam gledala Grand Show sa babom i dedom. Eto vidi. A stani, zašto te pitam? kuće. Za Božić, Uskrs, je li postoji neki praznik kad vi ne radite? Ili na primjer vi, Postoji. ti? Ja ne radim za Badnji dan, za Badnje veče. Tad sam uvek sa roditeljima. Za Božić pevam, već imam zakazano za Božić. Stvarno? To mora. Za Božić obavezno svake godine. Novu godinu nisam nikad tu. Pa jedino za Badnje veče i to je to. A I jel možda te prvi dan nervira? Jel te Uskrsa. nekad ono nervira to, ono, kad razmišljaš kao sad svi su kući, isprdaju se, Da, večer evo, na primjer, uživaju? juče mi je stric dobio sina, svi su išli na proslavu, ja sam radila. Sva moja familija, svi su išli, slavili tamo i onda mi svi zovu na video, nedostaje mi. Da, šalju slike, poruke. Šalju mi slike, poruke, ali šta da radim? I nekad tako za neke bitne događaje nisam prisutna jer moram da radim. Ali šta ću, nadoknadit ću valjda to jednog dana. Pa eto, ako kad kreneš sa restoranom, pa ga dobro razradiš, Pa malo smanjim posao, Pa pa da. budem češće kod kuće. prorediš. Tad slaviš u restoranu kod sebe pevaš. Jedva čekam, iz tvojih usta u Božji uši. Eto. Hvala ti što si došla. Nema na čemu. Drago mi da smo se ispričali, drago mi da sam te video i da i ja nekad imam i predrasude i, znaš, naleti mi Pa tako. naravno. Ali stvarno se vidi da si jako dobro, iz tebi izbija pozitivna energija i zračiš baš nekom dobrotom, ali onako finom i kvalitetnom. I želim ti puno uspeha, sreće, slobodne dane, slobodnu Novu godinu neku, eto ti momak da odete negdje da uživate. Kad bi mogla da biram, ja bi išla u New York za Novu godinu. U New York. Da. Ja sam gledao, na primjer, kroz ono Home Alone, onaj film. Da. I uvijek mi ono kao katolički Božić tamo da vidim njihovo ono kad se New spremi York. sve. Iskreno, kad bi mogla da biram, to bih voljela da doživim i vidim. E pa ja ti želim to. Jesi imala američku turneju? Jesam. Kako to tamo ide sa našim ljudima? Super. Stvarno. I Ja sam baš mislio da su tamo ono kao, ne znam, mislim da se ne uvredi niko od vas, znam da vas ima puno, ali kad dođe neko naš, mislio da sam ono kao neka divljina, znaš, onako skupi se neki ljudi, ne vide puno naših, dođe neka zvezda i da to bude ono kao Pa nije, samo su jako veseli. Samo su jako veseli i pevaju i oduševljeni su što čuju srpsku muziku jer nemaju tamo prilike toliko često, posebno uživo da čuju. Tako da su jako veseli, jako mi je lepo bilo u Americi, ja se nadam da ću ići ponovo. Znači, bilo je lepo? Radujem se, da, skoro je bilo priča o tome da su nešto raspitivali, se zvali, da idem opet, tako da baš se radujem tome i nadam se da ću ići jer mi je Amerika predivna i ostavila mi je baš lep utisak, posebno Miami i New York, Pa dobro, Miami. To mi je vrh vrhova. Eto, želim ti da odeš u Ameriku, želim ti da ostvariš sve svoje snove koje imaš i sve ono što si zacrtala da ostvariš i nekako da sve što nisi korigovala, koriguj sad u budućem periodu što se tiče i posla i ljubavi i svega, 3 put meri jednom seci i glavu gore. Tako je. Hvala ti što si došla. Nema na čemu, uvek. Ljudi moji, ja vam govorim sada da lajkujete video, ostavite komentar. Hvala vam što ste pratili emisiju. Pijte divnu vodu, iako nemam onaj plakat koji imam ovdje uvijek sa sobom, ali kada mi se napravi novi studio imat ćete priliku da vidite mene opet kako pijem divnu vodu. Znam da ste to voljeli, pogotovo u komentarima kada mi pišu pred kraj. Ja vas ljubim, pozdravljam, pokrivam, laku noć.